Dobar dan, gledate Oko, ja sam Anica Telesković. Danas razgovaramo sa tri predsjednička kandidata. U prvom delu emisije gost Oka je Miša Vacić, kandidat za predsjednika, lider Srpske desnice. Gospodine Vaciću, dobrodošli. Hvala vam što govorite za Oko. Hvala vam na pozivu, bolje vas našao. Dobroveče, pozdrav za sve gledaoce i želim reći da mi je čast što gostujem u ovoj emisiji. Evo, za početak, vi ste broj jedan na glasačkom listiću, ali vi ste već rekli, ja na ovim izborima nisam pobednik, pobednik je unapred poznat, vi nemate ni svoju parlamentarnu listu. Koji je onda vaš motiv da se kandidujete? Ja nisam rekao da nisam pobednik. Ja ću se baš smatrati pobednikom u moralnom smislu time što ću pokazati da broj glasova koji će ostvariti redni broj 1 3. aprila će biti stvarno veliko iznenađenje. Ali sam rekao da ja neću biti pobednik. Znači, ne da nisam pobednik. Pa dobro, to je to, da. Pa zato što ljudi doživljavaju da... Nećete biti broj 1 po ostvarenom rezultatu. Da, ali ću verovatno biti broj 3 ili broj 4. Što za mene lično će biti ogromna satisfakcija, jer ja sam se kandidovao da predstavim svoju ideologiju, da predstavim svoj politički program, da posle 16 godina bavljanja politikom ljudi mogu od Miše Vacića da čuju zašto se Miša Vacić zalaže, a ne da čitaju na raznim prozapadnim portalima ili novinskim biltenima koji propagandno me satanizuju. Eto, vi ste se pripremili i upućeni ste u dužinu mog političkog rada. Retko koji građanin je imao priliku da čuje šta Miša Vacić zagovara direktno od Miše Vacića, zato što me nema inače na medijima, ali su imali prilike čuju ono što su želi protivnici moje ideje da prikažu. Ovih dana vas ima dosta i vi ste se ovih dana, recimo, uporedili. Zato mi je i zadovoljstvo i čast što sam i kod vas. Sa američkim predsjednikom Lincolnom. Zanimljivo je da političke uzore tražite na zapadu. Ja pozitivne primere u borbi za svoju ideju pronalazim svuda, od Rimskog carstva preko Ruske imperije pa i Sjedinjenih američkih država. Imao sam u nekim ranijim gostovanjima poređenja sa različitim istorijskim ličnostima gde se pozivam prosto na njihove primere kako je istrajnost i vredan rad dao rezultat bez obzira što se čini da neko, ako nije uspio iz prvog puta, neće drugog, trećeg. I Ava Justin Popović je rekao, porazi su pauze na putu do konačne pobede. Da citiram i pravoslavnog svetitelja i velikog našeg velikodostojnika Srpske crkve. Tako da, Lincoln jeste, ko ne zna, evo u najkraćim crtama kažem, čovjek se 8 puta kandidovao na izborima za kongresmane i senatore i svaki put je izgubio. Pritom doživeo i dve lične tragedije, da mu je preminula supruga, da je izgubio i sina i da je 2 puta čak bankrotirao. I nije odustao i na kraju je postao predsjednik Sjedinjenih američkih država, čak predsjednik u odsutnom trenutku kada je bio građanski rat između Južne konfederacije i Severne federacije i da je on odneo pobedu u tom ratu. Tako da ima jako zanimljivih primjera i drugde, ali mogu neku slagalicu ili neku takvu emisiju o zanimljivostima da dođem pa da prikažem svoje znanje. Sada bi pričao o politici koju kandidujem. O nekim vašim idejama. Ono što mi od vaših ideja recimo znamo je da ste vi protiv Evropske unije. Ono što šira javnost manje zna je da ste se vi recimo školovali u Nemačkoj. Zašto mislite da za Srbiju nije dobro da bude punopravna članica Evropske unije? Zato što sami patriote i nacionalisti unutar Evropske unije se bore protiv te iste Evropske unije. Ja sam lično prijatelj i politički saradnik sa partijama desnog spektra u Evropskoj uniji. One su sve listom evroskeptične. Ja sam u septembru organizovao kongres Evropske desnice gde su došle patriote, nacionalisti iz Španije, Portugala, Italije, Francuske, Nemačke, Grčke, Rumunije, Bugarske, Poljske, Slovačke i svi oni su protivnici briselske politike. Iako među njima je bilo čak predstavnika koji su poslanici u Evropskom parlamentu. Njihove ekonomske ideje su liberalne, a vaše nisu. Ne, tih partija nisu. Oni su evroskeptici i borci protiv Evropske unije. Ja moram da vam kažem da vodeće stranke u Nemačkoj, Alternativa za Nemačku, koja je treća po broju poslanika u Bundestagu, je apsolutno protiv Evropske unije. Da, najpopularniji političar u Italiji, Matteo Salvini, je protivnik Evropske unije. On kaže sada je vreme za italijanski Brexit. Ili Marine Le Pen, koja je pojedinačno najpopularnija političarka u Francuskoj,
je isto evroskeptik i borac protiv Evropske unije. Znači, u Evropskoj uniji postoje snage s kojima ja politički sarađujem i koji su protiv Evrope u ovoj konstelaciji kako je predstavljeno sada kao tamnica naroda i kao jedna briselska kominterna. Mi se zalažemo za Evropu nacija, za Evropu gde suverene države, uvažavajući se po reciprocitetu, sarađuju i ekonomski i bezbednosno, i u svakom pogledu štiteći svoju kulturu, baštinu, identitet i tradiciju u tom bogatstvu, da u toj različitosti da sadrže bogatstvo. A ne da Brisel nameće zemljama Višegradske grupe, oprostite, koliko moraju da prime migranata, ako ne žele da prime migrante. I onda poljska vlada kaže mi smo spremni na sankcije, mi smo spremni da nas isključite iz Evropske unije, ali nijednog migranta nećemo prihvatiti. Od ideologije se ne živi. Vi recimo, mi znamo da vi... Pa nije od izdaje se ne živi. Ja vidim da mi 20 godina u ovoj zemlji se bavimo svime suprotnim od ideologije srpskog nacionalizma, a da narod ne živi bolje. Znači, isporučili smo sve junake u Hag, da li se živi bolje? Ne. Kosovo smo pogasili institucije srpske na Kosovo i Metohiji, pa jer se živi bolje. Znači, od ideologije se ne živi bolje, jer se ona ne sipa u traktor, ali se od ideologije može živeti bolje ako ona bude barjak svesti, nacionalne slobode i buđenje naroda da počne se bori jedan za drugi. Da stvorimo srpsku zajednicu koja se bori jedni za druge, solidarnost, da kupujemo od malih i srednjih preduzetnika, ne od velikih multinacionalnih korporacija, da pomažemo jedni drugima, komšijama, solidarnost. Tu priču o velikim multinacionalnim korporacijama, vi recimo kada je reč o u aktualnom geopolitičkom trenutku vi ne krijete da biste između ruske i evropske stolice izabrali rusku stolicu. Ali se sa vama verovatno ne bi složili srpski privrednici koji čak 17 puta robe više izvezu u Evropsku uniju nego na rusko tržište. Srpski privrednici su baš ljudi koji najvećim delom i podržavaju moju kandidaturu. Vi kažete da vi posredujete da srpski privrednici izađu na rusko tržište. Izvoze, sve više i više izvoze. Problem je bio što smo 20 godina imali politiku koja je iz vlade u Nemanjinoj diktiralo da je pozitivno izvoziti za Nemačku. Znači, čak više nego bilo koju drugu zemlju Evropske unije. A da li je za vas onda poražavajući rezultat to što su srpski privrednici na rusko tržište izvesli 800 miliona evra robe, a na evropsko tržište 14 milijardi? Samo želim da vas pitam, a vi znate broj, koliko je uvećan izvoz iz Srbije za Rusiju poljoprivrednih proizvoda u zadnjih 5 godina? Izvoz poljoprivrednih proizvoda je uvećan, ali isto tako tačno da nakon što su 2014. uvedene sankcije, srpski izvoz u Rusiju nije povećan. To verovatno znate ako se bavite konsultovanjem. Zato što postoji problem da je Srbin pokušao da bude domišljat pa da prepakuje jabuke iz Poljske i da ih izveze tako u Rusiju. Rusi žele da kupe srpske domaće jabuke proizvedene u Srbiji, a ne da se vodimo načinom da sad mi nadmudrimo i tu profesiju pošto postoji ruski embargo za proizvode iz EU, kao odgovor na ruske sankcije. A koga vi savjetujete od srpskih privrednika? Mnoge ljude. Ali možete da navedete neko ime, na primjer? Pa evo, mogu vam reći da ću utorak obići, pa to ću poslati i vašoj televiziji, da vidite jednu od najvećih plantaža jabuka, konkretno baš jabuka, u Srbiji. Ne bi da otkrijem unapred da onda vlast ili neko ne pravi probleme tim ljudima, a već će se pokazati, znači, držite me za reč, u utorak ću obići bukvalno jedan od najvećih poseda uzgoja konkretno jabuka i izvoza za rusko tržište. I gde sada njihovi kamioni stoje na poljskoj granici, jer Poljaci neće da ih puste da uđu u Belorusiju i odatle dalje nastaje put za Rusiju, a inače izvoze 30 šlepera mesečno za Rusku federaciju. I bili su sad na sajmu u Ujedinjenim Arapskim Emiratima i oni su rekli pa da, mi bi mogli godišnje da kupimo otprilike 14 šlepera godišnje, samo 14, a u Rusiju odlazi 30 svakog meseca. I može još mnogo više da ode, jer rusko tržište je nepresušno, a pored Rusije se zalažem i za najtešnje odnose sa Republikom Kinom, sa Indijom. Dakle, za saradnju sa zemljama BRICS-a, Šangajskog sporazuma, zapravo sa celim svetom koji nas ne uslovljava, koji ne postavlja ultimatume Srbiji da mora da održava gej parade, da mora da ima određen procenat nacionalnih manjina u svojim bezbednostnim strukturama, da mora da, ne znam, na silu vrši određene promene
u strategiji bezbednosti naše zemlje, što Zapad nam kontinuirano stvara pritisak, već sa zemljama koje imaju fer odnos. Da ste opozicija Aleksandru Vučiću, ali šta je alternativa ekonomskoj politici? Da li je srpska desnica negde u vlasti? Evo, srpska desnica je na prethodnim izborima pre dve godine učestvovala u 20 lokalnih samouprava i od toga smo u 12 prešli cenzus sa vrlo zapaženim rezultatom, uglavnom dvocifrenim. I nigde nismo podržali vlast SNS-a. Znači, šta smo ako nismo opozicija Srpske napredne stranke? Pa kažu vaše kolege iz opozicije, iz jednog dela opozicije, da vi na ovim izborima niste učesnik, već saučesnik. Svi laju, karavani prolaze, jeste. A ja sam te moje kolege pozvao da izađemo zajedno na jedinstvenoj desničarskoj, patriotskoj, rodoljubivoj, kako god želite, a nazovete listi. I ovako dao prazan papir, evo građani Srbije na RTS-u nek vide, ja se na dnu papira potpišem Miša Vacić i kažem onda izvoli Milice Zavetnice, izvoli Miloše Nado, izvoli Vojislav Šešelju. I zašto nismo izašli onda sa jedinstvenom listom i bili druga najjača snaga posle Srpske napredne stranke? Znači, nesumljivo bi imali više od ujedinjene Đilasove opozicije Ponoša i Marinike, imali bi više čak i od SPS-a. Čuli smo ovih dana da su vas odbili. Zašto nije izašla jedinstvena? Ne mene, odbili su jedni druge. Zašto se nisu ujedinili bez mene? Nego mi danas imamo, nažalost, pet različitih desničarskih, patriotskih lista. Suvereniste, Zavetnike, Radikale, DSS, POKS se pocepao na dve strane. Znači, više niko ne zna ko za koga da glasa. Ja nisam onda hteo da kandidujem srpsku desnicu na parlamentarne izbore, da pokažem, jer je suludo, niko od njih neće uspeti da ostvari rezultat koji zaslužuje da bude predstavnik srpskog nacionalizma u institucijama koji bismo imali da smo izašli zajedno. Ali sam se kandidovao za predsednika Republike Srbije da bi predstavio svoju ideju, da bi predstavio ideologiju srpskog nacionalizma i da bi pokazao svojim imenom i prezimenom koliko glasača zapravo deli tu ideju i da ta ideja mora da uđe u institucije. A kada pokažem rezultatom da imam više od Zavetnika, od Dveri, od Nade, onda ću za sledeće izbore moći s tim autoritetom da im kažem, sad slušajte, videli smo kako izgleda kad ide svako za sebe. Sada kao neko koji je uzeo više od vas, vam kažem da moramo da idemo zajedno. Ne zato što se mi volimo ili ne volimo, već zato što srpski narod zaslužuje da u institucijama ima svog predstavnika koji je patriota, koji će jasno i nedvosmisleno reći u Narodnoj skupštini ne, nikada u NATO pakt, ne, nikada nećemo dati Kosovo i Metohiju pa po cenu rata. Da, rata, vidimo da danas rat postoji u Evropi. Znači, ja ne želim rati, ne prizivam ga. Ali šta radi Albin Kurti danas? Smenjuje, krši Briselski sporazum koji je katastrofalan jer smo samo mi i bili strana koja je izvršavala dogovorene zaključke u tom Briselskom sporazumu, dok Albanci to nikad nisu radili. I sad Arnauti i ono malo što nam je dato da postoje srpske sudije, srpski komandiri policije u našim opštinama gde smo mi većina, vrše smenu i bukvalno izaziva šta izaziva? Izaziva neku novu oluju da se Srbi uplaše, da sednu na traktore i da pobegnu za centralnu Srbiju. Pa neće moći. Albine Kurti neće moći. I ne samo Albine, nego i NATO pakt slobodno može da zna da Srbija neće više primati srpske izbjeglice. Vreme je da mi konačno stanemo spremni da kažemo ne damo svoje. E, zato je neophodno da budemo u svoju državu. Ja jesam opozicija partiji SNS, ali nisam opozicija, državi Srbije ukoliko bude branila srpski narod na Kosovo i Metohiji, onda ću pozvati svoje ljude da idemo u dobrovoljce, da branimo naš narod i da stanemo u svoju državu. Vi kažete opozicija ste. Ajde da vidimo šta je onda alternativa vaša ekonomskoj politici koju vodi Aleksandar Vučić. Pa saradnja veća sa Ruskom federacijom i time što sve te velike, uspešne investicije koje su došle u našu zemlju treba kontrolisati. Lepo je što su oni otvorili radna mesta i zaposlili građane Republike Srbije, ali nije lepo ono što je javna tajna da oni posluju sa zaradom od 20%, a prijavljuju poreskoj upravi tek 1% profita i onda taj novac, tu razliku iznose iz zemlje na određene finansijske malverzacije i porez uplaćuju u svoje matične države. Zato što ako oni mogu da ovde proizvode, pa jeste, plaćaju u vidu od zarade od 1%.
A nijedna uspešna firma ne posluje sa zaradom od 1%, već je zarada minimum 15 do 20%. Znači, oni falsifikuju, oni prikazuju 1% da su zaradili i na 1%. Pa dobro, to je razlika, trenutno ih niko ne kontroliše. Ja ću uvesti kontrolu, jer ja želim da sav porez bude plaćen u mojoj državi Srbiji. Dobro, vi sad već tvrdite da strane kompanije ne plaćaju ovde porez, pa iako one posluju kao domaća privredna lica ovde, isto kao domaći subjekti. Isto bi ja mnogo više subvencionisao srpske preduzetnike. Šta, Srbin ne ume da otvori fabriku i ne ume da proizvodi? Pa vi onda verovatno znate da i srpski preduzetnici imaju pravo na te iste subvencije. Imaju iste subvencije, ali svi govore samo o stranim investitorima. Zato što strani investitori imaju već tržište na koje mogu da plasiraju robu. To je razumljivo i ekonomski opravdano. Ali ako bi mi stali, jer ja sam srpski patriota, ja želim da stanem iza srpskog preduzetnika, iza srpskog seljaka, svaka čast drugima, ali oni imaju svoje patriote koji će da se bore za njihova prava, da mi onda kao država pomognemo naš brend, našeg domaćina, ok, po zakonu evo, su svi ste, ljudi jednaki, ali meni je na prvom mestu srpski seljak i srpski preduzetnik. Kad smo kod državne pomoći, vi ste rekli malo daje aktualni predsednik Aleksandar Vučić kada je reč o politici od 100 evra pomoći vladima, vi biste davali 250 evra. Ja koliko puta godišnje biste... nisam rekao da on malo daje, nego da bi ja dao još više jer sam uvideo da koliko postoji... Koliko puta godišnje? Konkretno za ovo što je rekao da će nakon izbora on dati 100 evra, ja sam rekao 250, ali sa kojim ciljem? A znate vi koliko je to para za budžet Republike? A znate vi koliko para se daje da se finansira nevladini izdajnički sektor i prozapadni mediji? Taj novac koji država troši na finansiranje nevladinih organizacija da se bore za izmišljena koje kakva ljudska prava i da samo provociraju svojim aktivnostima većinsko stanovništvo u našoj zemlji i da promovišu nastrane ideologije, to država nije dužna da finansira. Dovoljno je što ih finansiraju strane ambasade zapadnih zemalja i što niko ne vrši finansijsku kontrolu. Ja želim da se u Srbiji izglasa u budućnosti zakon o stranoj agenturi po ugledu i na ruski i na američki zakon, gde bi svi ti aktivisti nevladinih organizacija zapravo bili prepoznati kao agenti od uticaja stranih službi. Čekajte da krenemo redom. Vi ste rekli da biste to finansirali tako što biste u budžetu ukinuli sam budžet koji inače ide iz ministarstva, i za kulturu, i za informisanje. Predupredio sam, znam šta želite da kažete. Iz budžeta se za nevladine organizacije, tako je, izdvaja 90 miliona evra. Ova vaša mera, samo jednom kad biste isplatili 250 evra, mladima košta 250 miliona evra. Tako je, košta 250 miliona evra. Ima 90 miliona evra, ima u Ministarstvu za kulturu, ali postoje i druga ministarstva koja su obavezana. Daju i za zaštitu životne sredine, i za ministarstvo za nezaposlenost, socijalna i boračka pitanja, rad i invalidsku zaštitu. Znači, oni isto imaju budžet za projekte za nevladine organizacije. Znači, vi ste rekli samo za jedno ono što je najprepoznatljivije. Postoji i u svakoj lokalnoj samoupravi što dobiju iz republičkog budžeta sa stavkom da se daje nevladinim organizacijama koje su sve a priori listom prozapadne i promovišu antisrpske vrednosti. E, sve to zajedno kad se obuhvati, ima dovoljno. Pa ima dovoljno čak i da ostane malo u budžetu i da onda to uložimo u majke ili u srpskog vojnika, sve jedno. Vi ste malo pre rekli da te nevladine organizacije su štetne. Ranije ste izjavljivali da rade protiv interesa Srpske pravoslavne crkve. Samo malo nisam završila. A na tom razdelu u budžetu najveći izdatak upravo ide za Srpsku pravoslavnu crkvu, za Olimpijski komitet, za Savez slepih. Dakle, najmanji deo novca ide za to na što vi mislite da ide. Nije istina, jer Srpska pravoslavna crkva, to što je po zakonu registrovana kao pravno lice koje se može definisati kao nevladina organizacija, Srpska pravoslavna crkva nije nevladina organizacija i ne želim da vređam ovde vernike Srpske pravoslavne crkve, čega sam i sam
verujući pravoslavac. Znači, naša crkva, mi smo imali našu crkvu kao bedem srpstva i kad nismo imali državu srpsku pod ropstvom po Turcima. I srpska crkva, hvala Bogu, i treba da dobija pare od srpske države i da se pomaže na svaki način. Orao na našem grbu kojim se svi ponosimo, beli orao, upravo govori o jednoj harmoniji svetovne i duhovne vlasti. I meni je drago kad vidim da trenutni predsednik za bitne odluke odlazi da se konsultuje s patrijarhom. To ću nastaviti ja kao budući predsednik. I znači vi sad predlažete da se patrijarhu ukine finansiranje iz budžeta? Ja sam jasnije rekao izdajničkim nevladinim organizacijama. Ako vi sebi dozvoljavate da Srpsku pravoslavnu crkvu svrstate među izdajničke nevladine organizacije koja promoviše prozapadne liberalne vrednosti, onda ajde vratimo ovu temu na ozbiljne tokove. Pa ajde da vratimo na ozbiljne tokove i da pričamo jezikom činjenicama. Jezik činjenica je da enormni novac odlazi od strane države na elemente koji su rušilački element u našem društvu i koje podrivaju društvo i napadaju direktno. Pa evo ja vam kažem koji je to novac i na što taj novac odlazi. A deo novca koji odlazi za medije? A šta je tu sporno? Pa nije sporno vezano za vas kao javni servis. Pogledajte sva ministarstva koja finansiraju Danas, Vreme, Nedeljnik, Blic, N1... Vi ste pretili da biste zatvarali neke medije, čak ste i RTS nazvali antisrpskim medijem. Pa za mene ste tu, blizu N1. Čast mi je što gostujem u ovoj emisiji, jer ova emisija Oko ima drugačiji karakter i ona je zaista edukativnog tipa i ima jedan nivo. Sama informativa RTS-a nekada ne vidim razlike. A kako to je? Pa u odnosu kako se imenuje Kosovo. Kako je moguće da u vestima RTS-a Kosovo bude prikazano kao nezavisna država? Više puta se desilo mapa Republike Srbije ili mapa Evrope gde je Kosovo odvojeno od Srbije. Da li je to prosrpski stav? Vi ste eksplicitno rekli da je uređivačka politika pod uticajem zapadnih ambasada. A jer nije? Pa jel vi sad tvrdite da ovo sve što sam vas ja pitala, da je meni ovo pitanje pisao neki ambasador? Ne, nego ste vi jedan primer žita u ovom kukolju. Jer moguće da sam ja zadnji put na ovoj televiziji bio kada je pokojni Tijanić bio direktor. A jel se vi, gospodine Bacić, politikom bavite da biste bili na televiziji? Ne bavim se i zato mi nimalo nije smetalo, ali ne mogu da ne konstatujem činjenicu. Da se nisam kandidovao za predsednika Republike Srbije, ne bi izašao na RTS. A nisam se kandidovao da bi izašao na RTS. Ja sam ovde izašao jer poštujete zakon i na tome sam vam vrlo zahvalan što poštujete zakon. Ali mislim da sam imao skupove, da sam imao zapažena delovanja, na primer to što sam osvojio na lokalnim izborima. Zašto nikad nisam pozvao na onu reč na reč? Zovete predstavnike nekih zelenih stranaka ili nekih nevladenih organizacija koje su se juče prepakovali u političku partiju. To su parlamentarne liste. Vi nemate parlamentarne liste. Ne sada, ne sada. Ma nemojte da pričate, nisu bili raspisani tada izbori. Molim vas lepo, novembar, decembar, januar. Dobro, gospodine Bačiću, ne možete vi sad da uređujete ovde javni servis. Ovde nema ko vam nije od izdajnika gostovao. Ako imate ambicije da uređujete javni servis, možete da se javite na konkursu. Ja nemam ambicije da uređujem javni servis, ja imam ambicije da ispravim ovde jednu antisrpsku politiku koju ne mogu ispraviti sa pozicije predsednika Republike, ali mogu jasno da kritikujem ono što ne valja. Sve. Stvari koje ne valjaju u bilo kom segmentu društva, da, bit ću dovoljno smeo, drzak i hrabar da kažem ovo mi se dopada, ovo mi se ne dopada. Dobro. Ne dopada mi se vaš tretman koji ste imali prema konkretno meni i uopšte predstavnicima patriotske ideje, jer, kažem, u time, mislim, i ko što vidite mogu, nisam nikada, ja sam to rekao na nekom internet portalu ili gde sam rekao kad su me pitali za RTS, rekao sam da, za mene je njihova uređivačka politika, znači uređivačka politika ograđujući se da je ova cela kuća. Ova cela kuća ima dugu tradiciju, ovo je prva televizija u našoj zemlji. Ovo je nešto s čime svako dete u Srbiji odraslo, imaš ono prvi kanal, to je RTS. Danas su vam čak i to uzeli, upravo ti strani ambasadori, jer su sad stavili da prvi kanal bude Nova S ili N1. Ja želim da kažem, da bez obzira da li vi vikali Živo Vacić ili Ua Vacić, ja ću imati isti odnos prema vama. Poštovat ću vas, odazvao sam se ovde na vaš poziv, učinit ću to uvek, ali ne mogu zato što ste me jednom pozvali da budem slep i da kažem da 3 meseca održati, znači tokom trajanja onih parlamentarnih pregovora oko uslova za izbore, tad je počela emisija Reč na reč, tako? Pa počela je... I?
Znači, to je čak bilo ranije. To je bilo onda u septembru. Znači, septembar, oktobar, novembar, decembar. I nijednom nije pozvan, ne ja, nego predstavnik nekoj srpske dece, znači neko drugi iz moje stranke. Ajde da pričamo o vama. Vi tvrdite da ste anti-individualna i anti-materijalna stranka. Kako se finansirate? Normalno, finansiramo novcem, ali nama novac nije cilj. A kojim novcem se finansirate? Pa preduzetnika i srpskih poljoprivrednika koji zarađuju pošteno i plaćaju porez državi u punom kapacitetu svog profita, za razliku od multinacionalnih korporacija. Vi ste sad tvrdili da strane firme ne plaćaju porez u Srbiji, ali plaćate li vi porez na vaše prihode? Jer u vašim financijskim izveštajima, u delu gde su prihodi na APR-u, na izveštaju koju ste vi potpisali, stoji nula. Pa kako? Pa sad ste rekli da imate prihode. Pa sad ste rekli da imate prihode. Mi se finansiramo da pokrijemo troškove, a ne da zarađujemo. Pa da li valjda to negde mora da prođe kroz neke papire? Nama novac nije cilj, nama novac nije merodavno. Kako da sad... Pa dobro, ali evo, recimo, morate da platite. Novac je nužno zlo. Prostorije stranke u ulici Gavrila Principa. Kako ih plaćate? I mi to platimo. Ali kako? Kojim novcem? Pa novcem koji dobijemo od svoje donacije i platimo. Ali te, na primjer, nevladine organizacije koje vi kritikujete, svoje donacije prikazuju svojim financijskim izveštajima. Zato što su to donacije Zapadne Evrope. I vaše ne prikazujete. A kome ja imam da se pravdam? Ja platim svoj račun. Pa državi Srbiji, na primjer. A ja to platim državi Srbiji. Taj prostor je prostor grada Beograda. A inače, nismo više na toj adresi. Tu je sada neko patriotsko udruženje, čini mi se zove Avangarda. Mi smo odatle izašli jer nam je bilo skupo. Baš zato što nemamo da se... Pa dobro, niste to prijavili APR-u, gospodine Vaciću, a to ste u obavezi. Jesmo, prijavili smo, nego nisu ažurni. Jesmo, prijavili smo. E pa dobro, u APR-u se to ne vidi. Pa administracija i birokratija u Srbiji je dobro poznata kao onako baš agilna. Sve bude odmah, samo uvek ti fali jedan papir. Nemojte, molim vas. Znači, svi smo ovde proveli godine čekajući na šalterima. Ja zaista ne patim od birokratije. Mi smo podneli taj zahtev. Kad će oni to preprave, nemam pojma i nešto me baš briga. A kako nama stižu računi? Eto, ako mi nismo prijavili, sada nam je sedište na Novom Beogradu. Kako mi stižu računi svih i za stambeno, i za vodu, i za struju, ako mi to nismo prijavili? Ne, ja ne pitam kako vam stižu računi, nego pitam kako ih plaćate. Plaćamo ih od donacija, znači vrlo jednostavno ih plaćamo. Dobro, da ne bismo više gubili vreme na to. Ali ne zarađujem, mi nismo profiterska stranka i ja zaista se zalažem za to da ljude pokreće ideja. Mi ne kupujemo glasove, mi ne plaćamo ljude, a lepe plakate. Da li Karađorđe morao plaća svoje ustanike da bi se borili za slobodu Srbije ili Draža svoje četnike da se bore protiv okupatora? Ali kako, recimo, plaćate predizborne spotove? Vi ste ovih dana na društvenim mrežama, a i na nekim televizijama objavili dva predizborna spota. Na televiziji su preneli konkretno Pink u sklopu one zakonske obaveze koja ima obavezu da svako kandidata prenese 20-30 sekundi. To radite i vi. Niste pustili spot, ali ste pustili obilazak moj gde obilazim, ne znam, poljoprivrednike ili fabriku sa radnicima da razgovaram. Kako plaćam na internetu? Pa evo, ako se vama dopada moja ideja i vi želite da pomognete borbu da se moja poruka čuje dalje, vi možete da uplatite donaciju i da finansirate taj spot. Ne, ja hoću nešto drugo da vas pitam. U jednom od tih spotova vi pretite kako ćete proterati američku ambasadu. Zašto pretite? Ja samo kažem da svako ko ne poštuje našu državu, da... Treba da bude proteran. Zato što tako traži promene... A da li je normalno da se ambasador meša u unutrašnje poslove zemlje? Bilo koji, da li ruski, da li američki? Ali vi tvrdite da je Ustav promenjen pod pritiskom američke ambasade. Pa je li Aleksandar Vučić promenio Ustav pod pritiskom američke ambasade? Je li to tvrdite sad? Da li su ambasadori Kvinte pozvali narod da izađu i glasaju na referendumu? A je li bilo bolje rešenje u kome su političari imali upliv na sudsku vlast? Apsolutno je bilo mnogo bolje, jer sudska vlast treba da ima kontrolu. I ja sam imao jednu od najsnažnijih kampanja za ne. A u drugom predizbornom spotu? Zato što mi nije normalno da postoji sudska funkcija koja ima doživotno, bez ikakih, do kraja njihovog radnog veka, bez ikakih kontrolnih tačaka i da to bude na nagovor predlog Venecijanske komisije. Pa što oni to u svojim zemljama nisu uradili? Šta smo mi zamorče? Mi smo eksperimentalno njihovo neko tlo gde će da testiraju, ko što su u Ukrajini otvarali ove biolaboratorije, na nama će da testiraju. Nemamo više vremena, hoću samo da vas pitam. Kod mene će Srbija da bude zemlja kojom upravlja srpski narod tako što izabere svog vožda, predsednika, kako god da se zove, kao što su u Orašcu izabrali Đorđa,
a ne tako kako dođe Ferman iz Stambola ili sada dođe od Venecijanske komisije ili dođe iz ambasade Brisela, Londona, Vašingtona, Berlina, baš me briga. Ja sam srpski patriota i želim da učinim Srbiju ponovo velikom zemljom, dostojanstvenom, koja će se ponositi sobom i da svi Srbi budu sigurni da iza njih stoji stabilna i jaka država Srbija, a da mi budemo verni partneri našim saveznicima Rusima i oni nama i onda će nam sve veće biti mnogo lakše. Hvala vam na razgovoru, gospodine Bačiću. Hvala na pozivu i pozdrav za sve Srbe. Živela Srbija!